What is up, другари? Само чисто направи мали апдейт. Bio sam poprilično zauzet i bio sam poprilično nedostupačan. Pre godinu dana smo izbacili posljednju epizodu, čovječe, pa to je jadno! Ali dobro, znate kako. Strpite se i verujte mi, na reč mi verujte. Izaći će treća epizoda, već je snimljena, samo treba da se izedituje, okej? Okej, samo treba da se izedituje. Hteo sam da ne budem samo AFK i da stojim ko pička. Hteo sam samo da kažem i da vas updateujem i da vas letujem novu. Da sam živ i da sam tu. Ali drugari, mora strpljenje, mora patience. Tako da drugari, čisto update mali. Strpite se, stiže epizoda. I znam da kasnim malo puno, ali srećna nova godina. I vidimo se u sljedećoj epizodi, okej? Ćao!